Balkanska reč. Nova emisija na Balkan televiziji. Sa ličnostima iz javnog života. Govorimo o politici, ekonomiji, državnim pitanjima, prilikama na Balkanu, Evropi i u svetu. Voditelj Ostoja Simetić. Svakog utorka u 20 sati emisija Balkanska reč. Repriza sredom u 17. Balkanska reč. Dobro večer, poštovani gledalci Balkanske reči. Večeras ćemo razgovarati sa Aleksandrom Šapićem, predsjednikom Srpskog patriotskog saveza, akronim je SPAS. Verovatno ste čuli za njega, ako ne po politici, sigurno po vaterpolu. 2005. godine vi ste bili proglašeni za najboljeg igrača vaterpola na svetu. Tada ste ušli u Demokratsku stranku, a nakon toga je, posle okončanja političke karijere, sportske karijere, počela vaša politička karijera. To nije baš uobičajen sled događaja u karijeri jednog sportiste. Kako ste se vi rešili da počnete se baviti politikom? Bio sam mlad i naivan. Nisam znao šta me čeka. Malo je šala, u suštini nije. Zaista je tako bilo. Ja sam za politiku doživljavao kao jednu, verovatno iz neznanja i neiskustva, je živao sam neki drugi život i dolazio iz nekog drugog sveta kao oblast u kojoj, eto, u zavisnosti kom nivou se baviš politikom. Ja sam ušao tada u lokalno, jer me zaista lokalno interesovala. Ono, kao doprinosiš svoj opštini, svom gradu, svoj ulici, svom narodu, koristići neka svoje znanje i iskustva iz prethodnog života, to je tog mog sportskog života. Imao sam tu sreću da živim i na istoku i na zapadu, naučio nekoliko stranih jezika. Eto, imao nekako prilike da prođem stvari koje nisu prolazili ljudi koji su bili moji vršnjaci naročito tih 90-ih godina. Ušao sam, kažem, iz najčistije namere, ne znajući šta me tamo čeka, sa svim onim s čim sam se susreo, naročito na početku. Da sam to znao napred, sigurno nikad ne bih ušao. Kako ste odabrali baš Demokratsku stranku? Pa ja sam se prijateljio sa... Boris Tadić je bio isključivo razlog. Ja nisam čak puno u to vreme ni nešto pratio i sad... Tada je još neka ideologija tu i tamo i postojala, sada, mislim, praktično više nema, jer ne možete baš mnogo ni da podelite stranke ideološke. Ali u to vreme, Boris Tadić, upoznali smo se 2002. godine, kada je bio svetski kup u Beogradu. On je bio jedan od organizatora ispred organizacionog odbora vlade tada Republike Srbije. I tad smo napravili jedan prijateljski odnos. Ni sam ne znam kako se on stvorio, on je nekako meni dao neko poverenje tada, iako kao igrača, vezano čak i za neke organizacione stvari. I tu smo počeli da smo postali prijatelji. On tad nije bio ni predsednik Demokratske stranke, čak nije bio ni ministar, mislim da je čak bio na nekom ledu političkom u tom periodu. Če to tada je bio živ, Zoran Đinđić? Jeste, da, Zoran Đinđić je bio... Pričalo se da on baš ne uvažava suviše Tadića. Da, da, ne, da sad to ne znam, niti bi u to ulazio, ali u tom momentu Boris Tadić zaista nije bio sada figura koja je, nije imao političku neku veliku snagu. Nakon sledećih par godina Boris Tadić je postao i predsednik Demokratske stranke i posle toga predsednik Republike Srbije i ja sam tada, eto, jednostavno iz razgovora, poznanstva i onako kako je on doživljavao neke stvari politički, imali smo da zaista ne mogu da to nikada opovrgnem, dosta stvari smo se slagali, ja sam smatrao da je to negde, politika me uvek interesovala, ne na taj način, ali me interesovala u kući, naročito dosta se o tome pričalo i onih 90-ih godina kad je politika bila u svakoj kući, jeli? I tako sam odlučio da uđem. On je bio taj prevashodno razlog ulaska u Demokratsku stranku 2005. a 2009. sam tek ušao, da kažem, operativno. Od 2005. do 2009. sam samo bio formalno član i tad sam još igrao vaterpolo. Tada ste već bili 2009. na ozbiljnoj funkciji u gradu Beogradu. Bili ste u kabinetu gradonačelnika, njegov pomoćnik. Govorimo o Draganu Đilasu. Da. Pa znate šta, ozbiljna funkcija, da, slažem se, ali opet sa druge strane, znate, ljudi mešaju zamenik i pomoćnik. Zamenik gradonačelnika je politička funkcija koja se u slučaju kada je gradonačelnik sprečen i tako dalje, on obavlja posao gradonačelnika, zamenika bira skupština grada i tako dalje. Pomoćnik je član deo kabineta, znači tehničko lice koji niti ima potpis, niti donosi neke odluke, on pomaže u određenoj oblasti i zašto ga gradonačelnik odredi. I ja sam bio pomoćnik, znači bez suštinski moja funkcija i nije bila funkcija, već je bilo tehničko lice koje pomaže u kabinetu Dragana Đilasa. Kod Dragana Đilasa nisam tada još ni poznavao i otišao sam
da kažem, po preporuci Borisa Tadića, jer sam imao želju da uđem u tu lokom. Nisam želao to sad kao visokim politikama da se bavim, jer nisam imao pretrano tu ni znanja, a naročito ne iskustva. Ali sam smatrao da na lokalnom nivou mogu da prinesem, baš zbog ovih stvari o kojima sam govorio. Eto, imao sam prilike da proputujem, vidim, doživim i da nekako pokušam da prenesem ta svoja znanja i iskustva na te neke obične lokalne stvari, opet koristeći tu neku i sportsku doktrinu i disciplinu i sve ono kroz što me i sport naučio. I tako sam završio u kabinetu tada gradonačelnika Dragana Đilasa i tada se bavio nekim stvarima, ne znam, sređivanje zelenih površina, parkova, ulica, čak i ulazio u neke ne previše popularne stvari, tada je bilo, ne znam, zatvaranja kladionica koji su bili blizu škola, pa su tu bili raznorazni problemi, pretnje i tako dalje. Znate ko drži kladionice, nije baš... pa sam onda, ne znam, kad je bila oduzeta imovina od kriminalaca, pa niko nije smeo u određene objekte tamo da ulazi određenih ljudi, pa sam ja tamo išao to prebacivali u vrtiće i tako. Jednostavno ja se nisam bojao, a valjda možda sam i trebao, ne znam. Koristili ste se i fizičkom snagom, pretpostavljam. Nisam koristio fizičku snagu, pa ja pretio nisam, ali nisam baš reagovao na pretnje, tako da, eto. A kažete mi, vi sad više niste u Demokratskoj stranci, nešto se dogodilo među vremenom? Ja nisam u Demokratskoj stranci već 5 godina. Da, nešto se dakle dogodilo? Pa ništa, Demokratska stranka jednostavno, kako sam ja u Demokratskoj stranci normalno vremenom napredovao, u jednom momentu sam bio predsednik gradskog odbora i kada počnete unutar organizacije, unutar stranačke organizacije da sad već imate neke svoje stavove i neka svoja mišljenja, ja sam shvatio da vremenom su moji stavovi i moja mišljenja počeli da budu deo manjine. Konkretno kako? Pa konkretno za mnoge stvari. Znači sad naprimer? Ne bih ulazio spavit, recimo nisam se uopšte slagao sa... Ja sam se za početak, se nisam slagao sa zakonom koji je donela Demokratska stranka 2007. godine u kojem se ne bira direktno gradonačelnici i predsednici opštine. Ja sam mislio da je to pogrešno. Bez obzira što je možda to tada odgovaralo Demokratskoj stranci, ja sam mislio da je to loše za društvo i da taj zakon treba da se promeni, na primjer. Ali oni to se s tim tada nisu slagali. Iako je u tom momentu, verovatno svima i Boris Tadić popularan, par ljudi popularni na njegovo ime, može da se dobijaju razne lokalne samouprave, ali sam smatrao jednostavno to nije dobro za društvo, da taj zakon je retrogradan zakon, da nigde u regionu nemate takav zakon, da ne pričamo o ozbiljnim zemljama i tako, na primer. Pa ne, bilo je tu mnogo nekih stvari, nisam se sa mnogim stvarima, s nekima sam se slagao, s nekima nisam, to sam uvek iznosio na organima stranke i vremenom sam nekako uvek bio u manjini. Ne želeći da budem u manjini i mislim da je to ispravno, sam odlučio da napustim organizaciju, nikad nisam ružno pričao o Demokratskoj stranci, mislim da to nije ni kolegijalno, ni fair, ni ljudski, pre svega. Jeste li se vi transformisali u političkom, idejnom, ideološkom smislu od vremena kada ste bili aktivni u DS-u do sada, ili ste vi ostali isti, a promenila se Demokratska stranka? A ja mislim da politika u momentu kad sam ja ušao u Demokratsku stranku, a vratite se malo unazad, politika Borisa Tadića tada, 2005. 6. 7. 8. nije bila mnogo različita od politike o kojoj ja danas govorim. Ja mislim da to je bila jedna politika koja je bila mnogo više nacionalna nego kasnije, koja je bila... A u kom smislu je bila nacionalna? Jer to je ipak i dalje bila stranka u kojoj je visoku funkciju imao praktično neprikriveni NATO lobista Dragan Šutanovac. Čovjek aktivno zalaže i sada da Srbija uđe u NATO pakt ili otvoreno slon autonomašenju Gordana Čomić ili ne znam sada je tamo Lesandra Jerkov. Ali kakve veze ima NATO, bez obzira što ja mislim o NATO, možemo da razgovaramo, a kakve veze ima NATO sa nacionalnim? A zašto vi ne možete da budete za NATO i da ste nacionalno orijentisani? Zato što je, na primjer, usled te jedne, da kažem, rasprave sa nekim zemljama iz međunarodne zajednice u vezi sa nacionalnim interesom Srbije došlo do agresije NATO pakta koji poslužuju kao oruđe oni koji nisu bili prijateljski raspoloženi prema nacionalnom interesu Srbije. Tačno, ali neko nas je uveo u rat sa najjačom silom na svetu, pa smo mi zemlja... Pa se da nas je uveo ili je... Pa znate kako, ja imam tu... Ili je neko taj rat nametno? Ma, to je, znate, ta priča... Imam tu jasan stav na temu tog rata koji se desio 99. godine. A on je? Znači, pa on je ovako. Prvo mi nismo smeli, morali smo sve da uradimo da do toga ne dođe. Zato što šanse da mi izađemo na bilo koji način kao pobednici iz rata protiv najjače u tom momentu vojne sile na svetu je bilo ravno nuli. To je prva stvar. Druga stvar, došli smo u situaciju da nas napada najjača vojna sila na svetu, a istovremeno druga najjača vojna sila na svetu vezuje pertlu u tom momentu. To je isto možda nezabeležen slučaj u istoriji čovečanstva. Jer obično kada je jedna velika sila, onda se javi ova druga pa brani, ako ništa drugo, zbog svog interesa. I to je jako zanimljivo kako smo došli u tu situaciju.
I treća stvar, ako smo već dozvolili sebi, a nismo smeli da dozvolimo, da dođemo u situaciju da uđete u rat koji ne možete da dobijete, onda nismo smeli da potpisujemo tu kapitulaciju koju smo potpisali. A to je činjenica da je to bila jedna vrsta kapitulacije. Onda smo morali da idemo do kraja, pa što bi naš narod rekao, kom opaci, kom obojci, onda smo morali da zatvorimo granice, onda smo morali svi da uzmemo puške u ruke, onda smo morali da iskopamo rovove i da ih čekamo. Kako da vam kažem, to stavljam kao, to je bila poslednja opcija nad svim opcijama. Mada neki poznavaoci prilika tvrde da bi se NATO pakt ubrzo odlučio da bombarduje zgrade po gradovima. A mi smo ušli u rat. Zato nismo smeli da uđemo u rat. Pa taj rat je verovatno mogao da se izbjegne godinama unazad, verovatno kad si već ušao u taj foto finiš tog rata, to je pitanje tad da li si mogao da ga izbjegneš ili... Da li dozvoljavate mogućnost da veliki igrači koji imaju određen interes i u nekom trenutku su pobednici u hladnom ratu, mogu bez obzira na ponašanje, recimo Srbije, da pronađu kazus beli za neki rat? Ne isključujem tu mogućnost, ali isto tako ljudi koji vode... Mislim, to isto kao kada bismo rekli da, eto, mogla Srbija da izmene Prvi svjetski rat, da Gerold Princip nije ubio Franca Ferdinanda, da bi se desilo pretpostavljeno nešto drugo. Nemojmo sad da mešam babi i žabe, polako. Znači, nisu baš, mislim, to je prilično slično. Jesu. Zašto? Zato što sad ste rekli da li je moguće da ako velika sila odluči nešto da vi to zadatak i obaveza ljudi koji vode male narode, a mi jesmo mali narod, nažalost, da su neke stvari u istoriji se dešavale drugačije, možda bi danas pripada nekoj kategoriji srednjih naroda, ali ne pripadamo jer smo ginuli kako smo ginuli i ulazili u te sukobe kako smo ulazili. Je obaveza da podvuče interes svoj pod interes velikih sila. Zašto? Da bi sebe zaštitili. Jer ukoliko to niste u stanju da uradite, onda niste kadri da vodite svoj narod, u suprotnom nestajete. I mi smo zbog u datim momentima lošim potezima, lošim procenama ili nesnalaženju u novonastalim situacijama, geopolitičkim, koje su ovakve ili onake, mene ne interesuje, znate šta? Zaista ne interesuje ni politika, ni interes ni Rusije, ni Amerike. Ja zaista Ruse volim, to su naše pravoslavna braća, moja deca se zovu Maksim i Fedor, ne zovu se Sam i Joshua. Ali me ne interesuje interes Rusije, me ne interesuje interes Srbije. Ako si interes Srbije, u jednom momentu poklopi si interes Amerike, a zašto da... Jeste prepoznali u nekom momentu 90. do sada da se taj interes poklopio sa interesom Amerike? Ja mislim da smo mi imali moment, da, ja mislim da smo mi... Prvo, nemojmo nikada da zaboravimo da Amerikanci jesu naši istorijski prijatelji, bili do 90. Mi smo dva puta zajedno učestvovali na istoj strani, ajde tako da nazovemo. Amerikanci su više puta se našli za srpski narod kada je to bilo neophodno, do 90. godina, znači da ne ulazim sada u ove sad aktualne teme povodom 100 godina Prvog svjetskog rata i podizanja američke zastave, da ne pričam i o periodu nakon Drugog svjetskog rata kada smo izgubili u datom momentu podršku Britanaca, ali možda podršku Amerikanaca jednog trenutka nismo gubili, osim što je njihov uticaj bio... Ne znam kada smo imali podršku Britanaca. U knjizi Miloša Kovića, Izrael, istočno pitanje, se prikazuje da... A podršku Britanaca smo imali do 43. Do 43. smo imali podršku Britanaca, onda je 43. ona okrenuta. To je sad veliko pitanje. Ako je podrška, ono neka ginite, ili kad se trava više kosi, ona bolje raste, ako se to smatra... Dobro, sad pričam u ratu koji je već krenuo. U ratu koji je već krenuo. To sad možemo opet da odlazimo nazad i da pričamo i o tom 27. martu i da pričamo i o tim demonstracijama i tako dalje. Ako posmatramo ta dešavanja, recimo, britanska vlada kaže svom guverneru ostrva Genezilu Lamanšu da je njihova dužnost da ni nekoj način ne ometaju nemačkog okupatora, da ne bi ginuli ljudi i štetila se infrastruktura, a preko radio Londona se poručuje Srbima ginite jer trava bolje raste kad se kosi. Jeste, ali onda istovremeno sad kada neko dođe i kaže... Mislim, lice... U vreme... Pa da, ali sada kada neko dođe i kaže u vreme okupacije Drugog svjetskog rata, kada je bilo doneto to nesrećno pravilo 100 za 1 i 50 za ranjenog i 100 za ubijenog. I onda kad kažeš pa da su postojali neki ljudi koji su smatrali da ne treba da izletimo iz šume, da ubijemo 5 Nemaca, onda oni nama da poubijaju celo selo. I da je neko pokušavao da u to vreme kad Nemačka gazi Francusku za 5 dana, Poljsku za 1 dan, Češku za 2 dana i tako dalje, da malo spusti loptu na zemlju da bi smirio, da bi sačuvao srpske živote, on kažu pa to je taj saradnik okupatora, tako. Zbog toga je isključen Dimitrijević iz vaše bivše stranke. Znači ja, ne znam. Profesor Dimitrijević. Da, okej. Uzmite u to da ja u mojoj bivšoj stranci, ja bih voleo da sam mogao da odlučujem o velikim stvarima, ali nisam. Tako da sad ja da se sad tu nešto busam,
nekim, bio sam to što sam bio i na to se sad više ne bih vraćao, ali nisam sigurno bio ni u krugu prvih 50 ili 100 ljudi koji mogu o nečemu značajno da odlučuju. Ali šta hoću da kažem? Da. Znači, ako se sad vratim u te stvari, danas je jere sreći da smo možda trebali malo pametniji i mudriji da budemo i kada je taj drugi svjetski rat počinjao, pošto Hitler i Stalin su 2 godine zajedno bili na istoj strani, pa je onda kad se ugrozio interes Sovjeta gore i kad su ih Nemci napali, onda i tako dalje. A da ih nisu napali, pitanje je... Da li bi KPJ digao ustav? I šta je bilo? Ali važno je da su Srbi išli i uvijek gubili glave prvi. I tu se slažem s vama upravo što ste rekli. Ali ajde da se vratimo nazad, apropo Amerikanaca. Da. Došli su 90. Sad tu je, normalno istoriju uvijek pišu pobednici i plasiraju ono što informacije koje su im u interesu, ali je činjenica da u momentu raspada Jugoslavije Amerika jeste bila država koja je tada bila spremna stane tada iza te takve Jugoslavije, čak možda i iz rukovodstva koje je tada bilo u Srbiji tada. Da li to mislite stvarno je bilo spremno da stane ili je to bila diplomatska praksa da se jedno govori, a drugo čini? Znate šta, to niko ne može da zna. Ja sam pričao na osnovu nekih stvari i informacija koje imaju da će neko reći da, ja šta god danas ovde kažem, vi možete reći, a da li on to mislio stvarno ili nije. Ali postoje neki podaci da jesmo dobijali određena zelena svetla za određene poteze koje smo mogli tada da povučemo, nismo ih povukli. Koje? Pa nije važno koje, neke stvari nisu za javno iznošenje na televiziji, ali u momentima kada se osjećao taj duh rata koji je dolazio i u momentima kada se zna možda kako je mogla da se sačuva i tada Jugoslavija, a ona nije mogla da se sačuva tada lepim rečima i diplomatijom, nego je možda je daleko veći sukob i nesrećne godine koje su sledile početkom 90-ih možda mogle da se spreče nekim potezima koje su mogle da se povuku, a da ga prepoznajem da vi govorite o tome da JNA nije reagovala. Jugoslovensku narodnu armiju, zna se tada, mi jesmo, ipak je činjenica da su Srbi najviše kontrolisali taj Jugoslovensku narodnu armiju. JNA je mogla da reaguje možda tada drugačije. To je činjenica. I sad da ne ulazimo dalje, šta je to... Mislite da je ona sprečila... Tako je. Oružene formacije drugih naroda. Tako je. I mislim da to nismo imali problem sa Amerikancima, da bi to oni to tada dozvolili i da je tad mogo da se spreči krvavi rat. Zato što je ovaj... Čekaj, onda smatrate da je srpska strana odgovornija za izbijanje rata nego separatističke republike ili ne? Ne, ne. Srpska strana je možda imala potez više da to spreče, a separatističke republike su odlučile da idu do kraja. Samo je pitanje da li su u tom momentu, na početku samom, imali mehanizme da to izguraju. Kasnije su imali jer su dobili podršku Nemaca, ovih, onih i tako dalje. E sada, da li... Da su li kasnije sad dobili podršku Nemaca ili su je prema svedočenju francuskog generala koji je bio na dužnosti u Bosni, Pierre Marie Galois, on je sada, nažalost, pokojni, još negde od Titove smrti razvijali planove za razvijanje. Ne, oni imaju podršku Nemaca još pre Drugog svjetskog rata, pošto su bili na istoj strani, tako da nije to tema uopšte kad imaju, nego pričamo... Pa da li se onda moglo izbeći? Pa moglo se, ja, evo, mislim neka... Pa dobro, ali u tom momentu mislim da podrška Amerikanaca, Amerikanci nisu bili za razbijanje Jugoslavije u tom momentu i potpuno sam siguran da su se možda povukli neki potezi tada koji su trebali da imaju i hrabrosti. A šta smo mi to učinili da bi Amerikanci onda promenjali svoj odnos? Mi nismo ništa i tako dalje. Odlučili smo se za malo neku drugu stranu. Odlučili smo se za one koji nisu ni sebe mogli da spasu jer su možda žrtvali nas da bi sada spasili sebe. Ne bih ulazio zaista u te stvari jer... Pa da, ja mislim da je dosta važno. Ne moram, neću da insistiramo, vi nećete da pričam. Ja mogu da pričam sad o stvarima. Ja nemam za to konkretne podatke i svako će vam doći sa svoje tačke gledišta onog šta bi on voleo da se desilo. Ja zaista, zato sam tako i počeo, ja nisam ni proamerički, ni proevropski, mislim, oni mene ne interesuju. Ja mislim da se ljudi dele na dobre i loše, kao što kad pričamo o zločinima, postoje zločinci i zlikovci, postoje dobri ljudi, bez obzira bili partizani, četnici, pa mislim da čak i među tim ustašama koji su pripadali, da i tamo bilo, mom ocu su poklane, mom ocu su 41. na Kordunu, to je mom dedi, moj otac još nije bio rođen, je poklonu 3 dece i žena, a i bila je tu mala sestra od tetke koja, eto, nije zaklala se, taj ustaša koji je bio dobar čovjek i nije mogao da zakolje to dete koje njemu došlo na red da ga kolje. Znači, i među njima je bilo dobrih ljudi, među tim koljačima. Šta hoću da kažem? Ne želim uopšte da generalizujem. Mene zanima interes Srbije i mislim da decenijama i vekovima unazad, da smo se malo više usredsređivali na interes Srbije, a ne na interese da bijemo mi neke velike svetske bitke, da bi nas danas bilo daleko više i da smo možda mogli malo mudrije kroz istoriju da prolazimo.
Zato što se ispostavilo da čak i tamo gde smo bili spremni da žrtvujemo praktično čitav svoj narod i većinski deo muškog svog stanovništva, kao što je bio slučaj u Prvom svetskom ratu i kao što je, pa na kraju krajeva u Drugom svetskom ratu. Neki podaci kažu da od tih 1.700.000 ljudi koji izginu ovako onako da je preko 1.000.000 bilo Srba. Nije se ispostavilo baš da nam se vratilo u budućnosti. Pre svega nije nam se vratilo jer smo izgubili ljude. Kad izgubite ljude, džaba ne znam kakve teritorije da dobijete. A onda, evo, upravo to kako ste rekli, pa onda i neki naši saveznici nekada sa kojima smo se borili na istoj strani, se ispostavilo kad se promeni ljudi, kad se promeni establishment, kad se promeni ti partikularni interesi, pa onda su spremni da budu protiv vas, a rekao ima su ili decenijima bili zajedno s vama. Zato ja mislim da treba da se fokusiramo na novo nastale situacije koje su danas u velikim svetskim silama i geopolitika koju vidjet ćemo kako će razvijeti, kako će se razvijeti i da pokušamo da obnovimo, jer imamo osnov da obnovimo što bolje kontakte sa velikim silama koje odlučuju. Ja mislim da sa Amerikancima ne smemo da dozvolimo da nam se desi ono što se desilo u 90-ih. Na kraju krajeva mi ne smemo da mrzimo američki narod, jer ja mislim da američki narod ne mrzi Srbe. To što je establishment američki bio protiv nas, bio je. Veliko nam je zlo naneo. 90. godina. Znači, čitava ta garnitura Clintonovih i ljudi koji su vodili Ameriku. Vidjet ćemo kako će završiti ovi drugi izbori. Da li će Trump dobiti drugi izbor, ali je činjenica, Amerikanci teško menjaju suštinu, svoju politiku. On, taj brod, kako ga stalno nazivaju, taj tanker velikih sila se teško pomera, ali je činjenica da se on malo počeo da se ljulja, da se pomere. Ja mislim da u interesu Srba da pokušamo sa tim nekim novim establishmentom napravimo, jer ima osnov, ima istorijski osnov. Dobro, nije sporno da treba sa svim velikim silama graditi što bolje odnose. To uopšte nije sporno. Nego smo se, ovu priču smo ušli zbog NATO pakta i... Inače, ja odmah da vam kažem, nisam za NATO pakt i smatram da Srbija, mislim da ono što ne samo sad aktuelno, da sad ne bude ja podržavam aktuelnu vlast, ali to je politika bila i prethodne vlasti, da mi treba da zadržimo tu neutralnost vojnu, jer je to jedino što u ovoj situaciji nama garantuje neku vrstu sigurnosti. Mislim da ne postoji ni jedan razlog da mi idemo ni ka NATO, a ne ni na ovu drugu stranu, jer se nalazimo tu gde se nalazimo. Tako da nemam nikakvih ja simpatija prema NATO paktu, nemojte da me pogrešno razumete, ali ne želim ni da uvek budem, apropo toga, kad ste mi dali primjer gde je bila nacionalna politika Demokratske stranke kad je Šutanovac, pa baš me briga zašto je bio Šutanovac. Ja mislim da je Demokratska stranka u tom momentu s Borisom Tadić imala nacionalnu politiku, koja je posle toga malo počela da bledi po meni i da ide u pravcu koji je... Profesor Leon Cohen, njega sigurno znate, makar iz javnosti, je bio i savjetnik u pregovaračkom timu koji je pod rukovodstvom Borisa Tadića razgovarao sa međunarodnom zajednicom i sa predstavnicima kosovskih Albanaca. Napustio je taj tim, rekao je to na jednoj tribini u Novom Sadu, kada je osetio da Tadić odustaje od odbrane nacionalnih interesa. Ja te stvari nisam mogao da znam u real time-u, zato što zaista gledao sam to na televiziji s Borisom Tadićem, to sam mu kasnije rekao, da ja sam imao prilike od 2009. do 2012. godine se sretnem s njim 3 puta, 4, ne... Da li je on odustao ili nije, ja to ne znam, ja to ne želim da izgovaram, ja nisam bio učesnik, ali isto tako znam i da je recimo sa tom Angelom Merkel način na koji je Boris Tadić tada razgovarao s njom i stvari koje on tada nije prihvatio. To je ono poslednje njihove konferencije. To je poslednje, da. Postoje neke... Niti želim da branim, niti da kudim Borisa Tadića. Boris Tadić na kraju krajeva je izgubio te izbore i Demokratska stranka je danas tu gde jeste, jer očigledno narod iz bilo kog razloga nije bio zadovoljan način na koji su oni vodili politiku, što globalnu, pa na kraju krajeva i lokalnu. Da li su tu bili i objektivni okolnosti velike ekonomske krize? Bile su. Da li su tu bili okolnosti da je baš u tom periodu proglašena nezavisnost Kosova? Bile su. Da li je to moglo drugačije se postupi? Moglo je. Ja ne znam. Evo, ja danas slušam da je Srbija povukla potez izlaska iz Ujedinjenih nacija. To jedni kažu da je to bila odluka Srbije, ovi drugi kažu nije bila odluka Srbije. Vodim računa da... A mislite da se dijalog prebacuje? Da dijalog, na dijalog, mislim. Tako je. Ja ne znam. Pa to je bilo prihvatanje Euleksa. Tako je, ali ja to ne znam da li je to bila odluka Srbije ili je to bilo već odlučeno, a Srbija se ništa nije ni pitala. Da li je Srbija sa prihvatanjem toga došla u situaciju da razgovara, da li je Briselski sporazum potpisan 2013. godine, nije potpisan 2011. i 2012. Ne, ali dobro, bili su... Institucije Republike Srbije su postojale na Kosovu. Istina.
Ali su postojali pregovori, takozvani Borkovi pregovori, Borka Stefanović, Nitan Tahiri, pa smo tražili onaj... Koji je došla Zvezdica. Pa i Zvezdica, pa smo tražili mišljenje Međunarodnog suda pravde, pa smo dobili mišljenje koje nam se nije isplatilo, onda se pita neko, a što si ga tražio? Pa valjda ta diplomatija iziskuje da imaš i neki korak napred. A tada je jedan zanimljiv događaj se dogodio. Skupština Republike Srbije je donela određenu rezoluciju koju je trebalo podneti Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Ali i Vuk Jeremić sa takvom rezolucijom otišao u Njujork. Međutim, umeđu vremenu, zvaničnica Evropske unije je bila tu, razgovarala sa Tadićem i onda je ta rezolucija povučena. Ne znam da se vi toga sećate. Sećam se, ali ja ne znam što se tu dešavalo. Ja ne mogu sebi da dozvolim da sad komentarišem nešto što sam gledao na televiziji. Ali ja ne znam kako, bavite se politikom, sad morate poznavati ustavni sistem. Pa ne, ustavni sistem mogu da poznam, ali ne mogu znam što se dešavalo. Kako može predsednik Republike da uopšte bilo kakvom svojom odlukom derogira odlukom Skupštine? Da je poništi, da odluči se ona... Pa ja ne znam da li je ona formalno poništena odlukom predsednika Republike ili je predsednik Republike iskoristio svoj politički uticaj da se ona povuče. Pošto po toj logici... Ali Skupština nije povukla, to je fakat, ne postoji u zapisniku da je to Skupština imala sednicu pa je povukla. Nego ono jednostavno nije podneta. Pa ćete kažete se direktno prekršio Ustav, to ćete kažete. Ja hoću, pitan vas, šta vi mislite? Pa ne znam, ako je prekršen, pa ne znam. Zaista nisam upućen, iskreno da budem. Ja se ne sjećam da je bila neka sednica Skupštine na kojoj su oni sami poslanici poništili tu rezoluciju. Pa pretpostavljam da su oni to formalno uradili, stvari koja ne bi kršila Ustav, pretpostavljam, ne znam. Pitaćemo Vuka Jeremića ili Borisa, ako budu nekada došli ovde. Da, ne mogu sebi da dozvolim da komentarišem stvari u kojima nisam učestvovao, ali kao što sam rekao, sa jedne strane, očigledno je sa ove tačke gledišta da su povlačeni neki pogrešni potezi u smislu, eto, tih strateških, ali isto tako činjenica da od 2013. ste imali institucije naše na Kosovu. Pa, nije to baš tako. Ne, to je... Dalje ima dve strane. To je nesporno. I činjenica je da stvari koje su umeđu vremenom prihvaćene, tada nisu tele bude prihvaćene. Pa sad, ovako ili onako. Da li je to pametno? Možda je ovo pametnije. To je sad, vreme će da pokaže, ali je činjenica da... Normalno da svako koristi ono šta mu odgovara u tim političkim obračunima, ja se trudim da tu, koliko je moguće, budem što objektivniji, bez obzira što bih negde mogo da profitiram, jer ja nisam učestvovao u svim tim stvarima. I najlakše sad da dođem i kažem, ali da sam ja tu bio, ja bih uradio to, sa distance 2019. a pričamo o 2009. 10. 12. ili 14. 15. Ali sada ste vi, dobro, prvi čovjek Novog Beograda, međutim nećemo se iscrpljivati u komunalnim temama iz vaše opštine, ali ste i predsjednik stranke koju ste nazvali Srpski patriotski savez, iz čega, naravno, prezilazi da imate namjeru da zastupate srpski nacionalni interes u stranačkoj i državnoj politici, kako ga vi shvatate. Pa će naše gledalce sigurno zanimati šta su to noseće načela vaše unutrašnje spoljne politike koju predlažete u slučaju da nekad budete vršili vlast. Pa jeste, ima to, ljude koje zanima mogu da uđu na naš sajt spas.srbija. Ali jednostavno je da vi to kažete. Da, ja ću, ne, ali prosto da kažem da je to oni koji postoje načela. Pa, suština je ono što sam rekao malo pre, da se okrenemo pre svega nama. Zato što mi se čini da smo nekako i kroz istoriju, a i sada, nekada potrčimo pre da se bavimo ruskim, američkim, nemačkim, evropskim i tako dalje, nacionalnim interesima, a ne našim. Ukoliko mi postavimo jasan plan i program i jasne strateške ciljeve srpskim nacionalnim interesima, pa to su za početak da moramo da dođemo do konačno jednog nacionalnog pomirenja, koje mi ne možemo da izvedemo već 60-70 godina. Znači, mi danas imamo, da li su na pravoj strani bili četnici ili partizani. Pa u građanskom ratu nema prave strane. I jedni i drugi su bili na pogrešnoj strani kad su pucali brat na brata. Kad je pucao Srbina Srbina. Tu nema prave strane. A i jedni i drugi su se borili protiv fašista i bili su jedni i drugi na pravoj strani. To što je bilo zločinaca i kod jednih i kod drugih, to što su se zločini dešavali nakon Drugog svjetskog rata u jednom komunističkom režimu, koji mislim da je najviše naneo štete upravo srpskom narodu. To je posebna priča. Ali ne možemo sada da kažemo da je... Važna je. Važna je, jako je važna. E, zato je, mi moramo da se... Dakle, vi se negativno određujete prema komunističkoj vlasti u posleratnoj Jugoslaviji. Pa, komunistička vlast posleratnoj Jugoslaviji, zahvaljujući toj takvoj vlasti smo došli do krvavih ratova 90. Zato što je to bila jedna zemlja postavljena potpuno pogrešnim osnovama na svemu. Srpski narod koji je, znate, komunista po zvaničnim nekim statistikama do 44. godine u Srbiji je bilo 800 ili 900, recimo. A onda 46. si imao 99% ljudi koji su postali komunisti. Ali ne možemo ni da im zameramo. Ti ljudi nisu imali izbor. Vi ste imali nakon, da kažemo, završetka Drugog svjetskog rata i kad je Crvena armija ušla i oslobodila ovde i kada je Tito dobio poverenje koje je dobio, vi niste imali puno izbora. Mogli ste da budete prognani, da pobegnete, da završite negde 2 metra ispod zemlje. Na moru. Tako, ili da prihvatite
tada to komunizam koji je tada bio serviran. I ne možete to ljudima da, kažem, zamerate. Ali, mi dan danas jedni drugi mrzimo. Zbog toga što je nekome otac bio u partizanima, jedan u četnicima, ili zato što su četnici zlikovci u četničkim odredima ili u partizanskim odredima, su zlikovci. Oni su zlikovci, imaju svoj ime i prezime i to je kraj. Ja mislim da mi moramo doći u početak nacionalnog poverenja. Ja kako to mislim? Ja mislim da mi moramo, pa vidite sad Albance. Evo, skupe se tamo, pa dignu ruku za tamo neku platformu. I vlast i opozicija. Kad smo mi posljednji put digli ruku za neku nacionalnu platformu, strategiju, koju će u tom momentu da brani one koje je formalno vlast? Ne, znate zašto nismo? Zato što svaki put onaj koji je u opoziciji kaže, ali ja ću tako da doprinesem ovoj koga je na vlasti, a onaj koji je na vlasti, on kaže, pa moram da pazim da mi ovi moji glasači i tako dalje. Ali isto tako kako se danas ponaša opozicija, se ponašala i sadašnja vlast kada je bila opozicija. Da. Ne, ništa ne prihvata jer tako ćemo njima doprinesati. E, ja se upravo za to zalažem. Možda nikada nećemo postati ozbiljna vlast. Ova moja organizacija, ova naša stranka. I možda nikada nećemo dobiti priliku. Ali verujte mi da neću povući ni jedan potez, jer ja ne želim s tim da živim, koji će naneti štetu srpskom narodu. To što mi pripadamo, to je kao kad navijate za Zvezdu i Partizan, pa što se trebam da načinim takvo zlo da navijaš Partizana zato što ja navijam na Zvezdu, da mu se ne znam šta dešava u životu. Nikada. E, zato tako ja ne doživljavam srpsku političku scenu. Mi možemo da se ne razumemo, mi možemo različito vidimo neke stvari, a mi moramo da razgovaramo i mi moramo da sednemo koliko god vremena bilo neophodno da napravimo jednu jasnu nacionalnu strategiju u sljedećih 50-100 godina. A onda će da je sprovodi, znate ko, poneko dobije trenutno poverenje na izborima. To je suština naše organizacije. To da... Možda je to utopija. Možda. A kako to da, pogotovo svim narodima, pa i onim antropološki svežijim nego što je naš narod, postoji ta jasna vertikala nekog nacionalnog interesa, a to je proširenje nacionalne teritorije, jačanje vojnih snaga ili nešto slično tom, jačanje nataliteta, etc., etc. I to bi stavio na prvo mesto. A kod nas, i to u vrhovima stranačkih politika, postoje ljudi koji se zalažu za priznavanje nezavisnosti delova naše teritorije, za ljudi koji tvrde da je ovaj narod, njegovo rukovodstvo, vojska, policija, vinovnik najgorih zala i razlog za raspadanje Jugoslavije, a ne, recimo, politika Tuđmana, Kučana ili Alije Izetbegovića ili, ne znam, Rugove i Vlasija. Kod drugih naroda neko toga nema. Teško ćete naći nekog hrvatskog novinara, intelektualca ili političara koji će reći da Hrvatska se protivustavno ocepila od SFRJ. Teško ćete naći nekog albanskog političara ili novinara koji će reći da je OVK bila teroristička organizacija, da nije imala pravo da ubija vojsku i policiju na Kosovu, ili među muslimanima nekog njihovog političara koji će kazati da je Alija kriv za rat jer je povukao, ne znam, potpise Kuteljerovog plana. Ako Srba ćete vrlo lako pronaći one koji će reći da je za sve kriv Milošević ili srpska hegemonija, isto kao što je to na komentarni bilo rečeno. Srpska hegemonija baš nisam puno puta čuo kod Srba, ajde da ne preterujemo sad baš ni mi, ali činjenica da ih ima, a verovatno ima i kod Hrvata i tamo, nego možda mi ne pratim. Drugu stvar sam htio da kažem. Ja se trudim da ispratim, ali... Da, pa recimo ja mislim baš na tu temu da meni nekad i smeta što se mi malo previše bavimo upravo tim i Hrvatima i, ne znam, Albancima i Slovencima i već ne znam kim, zato što mislim da narod kao što je srpski narod, ako uđemo malo u istoriju, a na kraju krenemo i u odnosu na brojčanost i dan danas, jeste narod koji, ukoliko je pametan, mudar i sposoban, i od njega zavisi stanje u regionu, jer njegovi potezi su ključni, nisu ključni potezi Hrvata, pa mogu oni da rade šta god hoće ili su mogli. Zato sam u jednom momentu ovog našeg razgovora rekao da smo možda na početku imali mi taj potez koji je mogao da spreči raznorazne poteze koji su bili, koji su... Slažem se sa vama, apsolutno uticali i na krvave ratove i na sve ono kasnije što se dešavalo. Ja mislim da je Milošević... Ja mislim prvo da je Milošević najveće zlo koje uradio upravo nama, sobstvenom narodu. Ali opet s druge strane, ja ga nikad ne bih isporučio. Zato što on treba da odgovara ovde za sve ono što nam učinio. Ali za šta? Pa za sve, za svašta. Da li za ono zašto ga je sudio Hag ili za ono što je... On je nama naneo mnoga zla. Ne kažem da nije naneo zla možda i drugim narodima. To su sad već stvar... Nisam vidio baš u Hagu dokaze za to zašto su oni pokušavali da ga osude, pa na kraju ni oni nisu uspeli da dokažu jer je čovjek preminuo. Ali mislim da zla koje je... Da je jedan srpski narod, narod koji je kroz čitavu svoju istoriju uvijek bio poznat po tome
da prvo nikada nije bio zločinački, nikada nije bio narod koji je prvi inicirao sukobe, nikada doveo nas u situaciju da nas pola sveta smatra zločincima, da imamo jednu... Kako je to zbog njega? Pa ja, ili on je vodio, zbog interesa pa, ne, globalnih sada, elita? On je vodio u tom momentu. Onda je trebao da se povuče, kaže, ja nisam kadar da se borim u tom momentu sa interesima američkim, da se skloniš pa da neko drugi onda dođe priliku, pa da podvuče srpske interese pod interese velikih svjetskih sila. Pošto ta objašnjenja, znate, a šta ja mogu da uradim, evo sad, vaš direktor ove televizije i vi ne primate platu i sve se raspada i on kaže, a ne mogu ja, ovi veliki me pojedaš, ti kaže, dobro, skloni se da proba neko drugi. Ne, sve se raspalo, ali on je naše objašnjenje da je to razlog zato što ste vi mala televizija i pojeli su vas neke velike. Ne, vi ako želite da opstanete, vi morate podvučiti vaš interes pod velike, a onda sutra da čekate vašu priliku da postanete barem srednji ili sutra jednog dana veliki. Jel' tako? E, ja tako mislim da smo morali da rezonujemo kada su se dešavale velike geopolitičke promjene, to je bio kraj 80. i početak 90. godina. Oni sad se dešavaju ozbiljne geopolitičke promjene. Tačno. I sad trebamo da vidimo koliko ćemo biti u stanju da budemo mudri i zato mislim da ne sada, uvek je moment da sednem i da razgovaram među nama. Ja slušam. A ja slušam. Vi pratite ove... A pratim, ali samo jednu stvar kažem vezano za nas, prema što dođemo u Evropu. Ja slušam. Ja sam jedan od retkih koji je rekao sam spreman da razgovaram sa svima. Razgovarati i dogovoriti su dva potpuno različita termina. I različita pojma. Ali mi u ovom momentu razgovaramo s Albancima, razgovaramo s Hrvatima, razgovaramo s Mađarima, razgovaramo sa svima. A kad kažete na srpskoj političkoj sceni pa treba da razgovaramo... Ne, sa ovima nikad ne razgovaram. Mi smo došli dotle da pre razgovaramo s ljudima protiv kojih smo ratovali do pre 10, 15, 20 godina nego među sobom. Pa šta god da smo rekli jedni drugi. Ja se zato i zalažem za odgovornost kod političara i šta govore i šta izgovaraju i kako se ponašaju, jer imaju daleko veću odgovornost nego obični ljudi. Nema te kampanje koja može da kaže, ma dozvoljeno je sve. Nije dozvoljeno. Moramo da imamo tu jednu vrstu odgovornosti prema sopstvenom narodu, moramo budemo spremni da razgovaramo, pa nek 10 puta se ništa ne dogovorimo, 11. put ćemo možda uspeti. Zašto? U interesu svog naroda se dogovorimo. To će sprovoditi onaj koji u datom momentu je sposobniji, koga narod prepozna. Nije važno. Moramo da pustimo i narod da bira. I zato mislim da po pitanju ovih velikih stvari, to piše u našem programu, tamo Srpsko patriotsko savjeza, mi moramo da uvučemo narod, da malo više on odlučuje, naročito ključnim geopolitičkim stvarima, stvarima državnog uređenja. Kako? To je referendum. To je referendum. Tako ćete naterati ljude da malo više prate politiku. Ljudi danas ne prate ništa. A kažu, svi su isti, neću da pratim, ne interesuje me. Neko odlučuje šta će da odluči onda, a dešavaju se, donose se odluke. A kakve su sudbine referenduma u Grčkoj i Makedoniji? Prije koji su se... Pa oni nisu imali klasičan referendum. U Grčkoj su imali. Ono kada je Ciprasova vlada organizovala referendum, da se odbije taj mehanizam vraćanja dugova i 99% Grka je glasalo. A oni nisu uradili to. Posle nekoliko mjeseci su već od toga odustali. Pa da, ali ja mislim da treba da se poštuju odluke referenduma. Ja mislim da onaj ko želi da se bavi politikom može da ima svoj stav pre referenduma. To je njegovo pravo. I da ga iznese pred narod. I da kaže, moj stav je taj. Onog momenta kad narod donese odluku, ukoliko je ta odluka suprotna sa vašim stavom, vi ili se sklanjate iz politike jer kažete ja ne mogu protiv svog stava ili kažete ja ću sada da zastupam stav svog naroda i ako se s njim nisam slagao i da izvučem najviše iz odluke koju narod doneo. Ja mislim da tako treba da bude, da tako treba referendum da se uvede, ali moje mišljenje je da i u tom referendumu mi recimo nikad ne bi lobirali sopstveni narod. Treba im dati činjenice, ja sam to više puta rekao, pa nek dođe taj Nemci, visoki zvaničnici, ja nisam nikad razgovarao sa najvišim zvaničnicima. Ja bih im rekao na toj konferenciji, kada onako stanu jedan pored drugog, pa recite im šta nas čeka. Recite otvoreno. Nemojte svi koji dođu, sve je sjajno i krasno. A diplomate to nikad ne čine. Pa dobro, ja zato nikad neću ništa biti u ovoj zemlji. Ja zato nikad neću ništa, ali ja bih molio... Kaže, nego nikada diplomate ne bi nikada kazano. Pa da, ali ako ga dovete, kažete, recite nam šta nas čeka. Zato što mi moramo da donesemo ključne odluke. Pustite naš narod da odluči o svojoj sudbini, ali nemojte da nam kažete bit će sve sjajno i krasno, a onda ćete nam uvedete sankcije, onda ćete da ovo... Znači, nek narod zna, nek iskalkuliše. Milan Milutinović tvrdi da su oni, da li Eagleburgeru ili kojem američkom ambasadoru, dali ovakav prazan list hartije kao što ja sad imam, sa molbom da napiše spisak uslova koje Srbija treba da ispuni, a da je on rekao, vi niste razumeli, nema konačnog spiska uslova, nego uvek, u svakom trenutku morate raditi ono što vam se tada kaže. Moguće, pa eto, pa, i onda bi ja to rekao javno, eto, tako su nam rekli, shodno tome moramo da donosimo odluke. Ali opet da vam kažem, sad se vraćamo na to bombardovanje. Ovo je bilo za vreme... Ne, ali ja se namjerno vraćam na to bombardovanje.
ušli smo u taj rat kako smo ušli. Po meni nismo smeli da uđemo. Nismo smeli da uđemo i morali smo, ne znam više ko je to govorio, ako treba 100 godina da razgovaramo, nego jedan dan da ratujemo i da tražimo. Da, hteli da, ali kada smo ušli, pa ne možemo kad se pokvarilo meso u frižideru da potpisujemo. A nema mesa onda u frižideru, onda nema više, nema nazad. Znate, mi smo nekada, narod mora toga da bude svestan, to mora da mu se predoči, mora da se zna. Mi danas živimo u svetu u kojem živimo. Okruženi smo zemljama, svet vode velike sile, kapital multinacionalni takav kakav jeste, 1% ljudi kontroliše 90%. Tako je, to je činjenično stanje. Mi danas živimo u jednom, mi smo upravo protiv toga, mi živimo u jednom u svetu u kojem je sve tržište, sve tržište. Mi mislimo u tom našem... Protiv čega ste tačno? Pa mi smo protiv, recimo, malo letim, ali s teme na temu, ali je povezan. Naprimjer, mi smo došli do toga da su sport i kultura postali tržišni kod nas. Pa ne može kultura da bude tržišna. Jer ako je kultura tržišna, onda će da se prave samo porno predstave u pozorištima ili će na televiziji bude po ceo dan reality. Ne može sport da bude tržišten, onda će samo fudbal da se igra, a kod nas ni fudbal nije profitabilan. Znači, postoje stvari koji se ulaže, da država ulaže, to ne može da bude pušteno... A dobro, vi ste bili vrhunski sportista i jedno vreme proglašeni ste za najboljeg igrača vaterpola na svetu, tako? 2005. Pre toga je bio Milanović najbolji igrač, kasnije... Dobro, bio sam jedan od najboljih i do je dovoljno. A kako vi sad ocenjujete značaj profesionalnog sporta za jednu državu? Jer imamo taj podatak, razgovarali smo malo pre emisije da neki futbaleri, ne znam, košarkaši, golferi ili ko zarađuju takve sume kakve nikada ne mogu da zarade vrhunski hirurzi i profesionalni univerziteta, kosmonauti, bilo ko. Da li su tu izmeštena jednostavno vrednosti neka merila objektivnog doprinosa civilizaciji? Ali znate, to isto ja ću vam sada reći, pa vi imate sada reality zvezdu u Americi koja... Da, jasno je. Koji zarađuju 3 puta više nego i svi ti sportisti koji ste nabrali. Dobro, ali prosto to je tako, živimo u takvom svijetu, to je to tržište, ja samo mislim, baš zbog tih stvari, da mi kao ozbiljna država moramo postaviti stvari koje jesu tržišne i koje, zato ja sam protiv toga kad kažu, pa narod, pustili smo na televiziji jer narod to želi da gleda, pa da vam pustite onda porno filmove u 3 popodne. Pa porno filmovi se gledaju, ali se zna u koje vreme se gledaju i svi ih gledaju. Zašto? Pa zato što isto to, nije to ništa strašno. Mislim da jedna ozbiljna zemlja mora da zna šta je njen interes i da shodno tome se ponaša u svetu koji je takav kakav jeste. Mi živimo, vi imate zemlje koje su, kako da vam kažem, a i ta Amerika koja je ono, odakle su krenule sve te stvari, ti reality, pa znate kako umeju da budu konzervativni po pitanju kada je njima u interesu tamo da zaštite svoj narod, pa ne možete baš da vidite vi reality na bilo kom programu, pa morate debelo da platite da biste pratili šta se tamo dešava. U nekim državama, koje su konzervativnije u sebi, u New Yorku i Los Angelesu može biti svašta. U nekim državama, slažem se, ali znaju da budu. Znaju da budu, znači vode računa, nije to baš tako, pa ne možete, mislim, ajde sad da ne pričam neke stvari, ali to je ono što mora država Srbije, to je naš plan u okviru našeg Srpskog patriotskog saveza. Mogu da shvatim da se vi zalažete za izvesne konzervativne vrednosti? Pa zato što na kraju uvek dođemo na te konzervativne. Zato što jedno tako možete da opstanete i kao narod i kao narod. Svet će da se sačuva samo na tome. Jer ako bude se nastavilo ovako, pojavit će se luda koji će stisne ono dugme i otići će svet, nestaće. I ako malo pogledate kroz istoriju, ti ciklusi se uvek vraćaju. Svet se uvek prvo otvori pa se onda malo zatvori. Zato tako se čuvamo. Mi moramo, zahvaljujući tim nekim konzervativnijim vrednostima, nisam ja da idete sada potpuno u suprotnu koraka vremena u kojem se razvija svet Evrope, ali u datim momentima morate da prepoznate da malo zaštitite svoje društvo možda i nekim konzervativnijim odlukama. A kakav je onda u svetlu toga vaš odnos prema Evropskoj uniji? Jer u Evropskoj uniji sada imamo, naročito ne znam, u Skandinaviji imate vrlo ekstremno liberalne političke tokove. Eto, sad skoro je bilo jedna švedska ministarka je kritikovala mađarskog predsjednika jer on je zato što su on založio za natalitetnu politiku da se Mađarska popunjava mađarskim stanovništvom, a ne imigrantima. Dokle su došle te, ako to što smo nekad nazivali evropskim vrednostima, kakav je vaš stav sada prema... Pa prvo, država Srbije uvijek bila deo Evrope i to nemojmo da zaboravimo. Dobro, to je Evrope kao pojma i kontinenta, jasno. Ne samo kao pojam, znači kako da vam kažem, da je bilo malo više sreće u prošlosti i pameti i tako dalje, ta ista Evropska unija koja je pravljena
da nam je poživao možda kralj Aleksandar da nije ubijen tada, Srbija, to je tada Jugoslavija, bez obzira kako bi se zvala posle drugog svjetskog rata, veliko pitanje da je bila jedan od stožera te iste Evropske unije koja je kasnije pravljena krajem, kada nije ista 80. Evropa, ne znam, Poincarea ili ovoga Charles de Gaulle ili André Malraux i Evropa Angele Merkel i ne znam, i Evropa se menja, tako, i Evropa se menja. E, upravo zbog toga, šta hoću da kažem. Znači, kad pričamo o Evropi, jako je važno da Macrona. Mi smo deo Evrope. E sada, Evropska unija je sistem koji ćemo da vidimo koliko će da traje i na koji način. On se menja. Evropska unija danas nije Evropska unija pre Brexita, na primjer. A i taj Brexit nije čak ni on završio onako kako su mnogi Britanci, jer vidite, to je sada, da li hoće, da li neće, da li im se isplati, pa možda su trebali tri puta da mere, a jednom da seku i tako dalje. Šta hoću da kažem? Mi nismo za Evropsku uniju, ali nismo ni protiv. Mi smo za Srbiju, koja u ovom momentu niti ima ponudu za članstvo Evropske unije. Niti je Evropska unija, Evropska unija za koju mi znamo. Znači, ona je u procesu menjanja sebe. Mi smo za, postoje određeni evropski standardi, ti evropske vrednosti, nego je taj izlizan više, evropski standardi koji imaju ozbiljne evropske i svetske države, koje mi treba da uvodimo kod nas, a koje još uvek nemamo, zato što će to da poboljša... Sad govorite o nekim svakodnevnim stvarima, uređenje sudovi, saobraćaj i slično. Tako je, o svakodnevnim stvarima. Ali, a što se tiče samog članstva u Evropskoj uniji, onog momenta kada nama neko to ponudi, e, tad ćemo mi da razmišljamo. Dobro, ali mi smo u procesu pregovaranja za članstvo u Evropskoj uniji. Mi smo u procesu pregovaranja za članstvo u vidu... Otvaramo poglavlja. Ali poglavlja su te svakodnevne stvari, koje nisu uopšte nevažne. Neke su svakodnevne stvari, a neke se tiču, recimo, i pregovora na Kosovo i Metohiji. I čini se da je... Te stvari smo mi za referendum. Upravo to sad se vraćam na... Za referendum to je jasno. Kad se pojavi pitanje koje izlazi iz tih standarda svakodnevnih. Pa ako mogu Švajcarci za stazu onu tamo na referendu, pa možemo mi i za društveno uređenje. Dobro, jasno je da treba da se organizuje referendum, to nije sporno, to je, mislim, turizam. Ali, da li vi kao političar i kao ličnost mislite, verujete, da će krajnji uslov, kada bi se sva poglavlja otvorila i zatvorila, za ulazak u Evropsku uniju bio taj da Srbija prizna nezavisnost Kosova i Metohije, ili dalje verujete u ono što je, recimo, Tadić govorio, i Evropa i Kosovo. Iako smo svakoga dana bombardovani informacijama o tome da najmoćnije zemlje Evropske unije, predvođene Nemačkom, insistiraju na tome da mi priznamo Kosovo. Ja to ne znam. Na današnji dan to deluje kao nemoguće. Ali manje kao nemoguće da će se to promeniti, taj uslov o kojem ste govorili. Znači, vidite da postoje uslov. Mislim da su to čak i rekli. Imali su prilike da kažu, pa jasno vam je da ukoliko ne priznate Kosovo. Na današnji dan deluje nemoguće, ali na današnji dan deluje malo manje nemoguće nego 4 godine unazad. I to je činjenica. Kako, ne znam, ali je činjenica da je malo manje nemoguće i da su se malo stvari neke promenile i na današnji dan postoji unutar Evropske unije neke pukotine koje ne mislim da će da rasture Evropsku uniju i da ona neće postojati. Evropska unija će postojati zato što je svima najbolje da budu deo nje, kako god, ekonomski pre svega. Ali je činjenica da i ona menja neku svoju formu i da tu neko, u datom momentu, vidjet ćemo kako će ovi izbori da prođu sada za Evropski parlament. Vidjet ćemo kako će da bude stanje i što se tiče Amerike, vidjet ćemo i kako će Rusija, da li će i Rusija pozicija koju ima danas, a koju imala pre 15-20 godina su različite, vidjet ćemo kako će pozicija Kine. Znači, kako će biti geopolitička situacija u svijetu, od toga će zavisiti i to o čemu vi govorite. Ja mislim da mi ne treba da budemo, što se kaže, veći katolici od pape, daleko od toga, ali zato treba našem narodu da predočimo šta je sve ona što može da se desi u slučaju jednom, drugom, trećem, u odnosu na današnju situaciju. Znate, mnogo, neretko puta u istoriji nam se dešavalo, ne nama, nego mislim u istoriji, da stvari koje su jedne godine delovale potpuno izvesno, izgledno za određene narode su se preko noći menjale i velike imperije su nestajale preko noći, upravo u tom momentu neobjašnjenih razloga. Tako da ja, što se toga tiče, kad neko kaže konačno, mislim da konačno u istoriji ne postoji. Izraz konačno ne postoji. To bi se složio sa vama. A presađivanje tih evropskih, evrounijskih obrazaca u naš pravno-politički sistem se može vidjeti i kroz uvođenje takozvane četvrte grane vlasti, a to su ovi nezavisna, takozvana nezavisna tela, tipa ombudsman ili poverenik za zaštitu ovog ili onoga. Pa jedan od tih poverenika, gospođa, mislim, zove Brankica nekako, Janković, ili ja mislim da je baš Brankica Janković, je recimo kaznila dekana Pravnog fakulteta u Novom Sadu, profesora doktora Branislava Ristivojevića, za, čini mi se,
govor mržnje, jer je on u svom naučnom radu pisao o, ne znam, pravima LGBT populacije, pa se negativno o tome izrazio kao pravnik. I njemu je zabranjeno, kao je profesor, recimo, Brdaru ili nekim drugim profesorima univerziteta, da o tome javno govore. Da li vi mislite, slagali se, ne slagali se uopšte sa njihovim stavovima poverenice, da je normalno da nekakvi državni činovnici zabranjuju univerzitetskim profesorima da u svom naučnom radu iznose teze koje oni misle su ispravne? A što dolazi za Evropsku naučnu skandinaviju? Da, da. Ba dobro, znate šta, sigurno da tu postoje mnoge stvari koje ne mora, ne kažem ja da ih treba a priori prihvatiti, ali treba malo pogledati, zato i služe primjeri drugih zemalja, pa da ne kažemo mi da mi moramo da prihvatamo identičnu stvar koja je, ne znam, postoje stvari koje su u Italiji primenljive, u Mađarskoj nisu, u Slovačkoj jesu, u Nemačkoj nisu, svaka sredina nosi neke svoje specifičnosti i mislim da mi tu treba da pokušamo da to napravimo shodno i našem mentalitetu, istoriji i svemu onome, ali je činjenica da postoje ti neki standardi ozbiljnih evropskih zemalja koji najveći broj tih stvari koje mislim da mi treba da prihvatimo. Ali i tamo su kažnjivi. Imate samo jednu zanimljivu stvar. Ljudi ne znaju, na primjer, apropo te Amerike koja nam je sada kao najveći bauk na svijetu, ja kažem, mislim da američki narod nas ne mrzi, niti mi treba njih da mrzimo, administracija nam je veliko zlo namela američko 90-ih. Ali vi imate tamo, možda, sad ja ne znam, nisam ni pravnik, ali jedna od retkih, ako ne jedna zemlja na svijetu u kojem vi imate da se bira, to je ta sudska zakonodavna izvršna, gde guvernera birate. Narod, pa ga šerif, pa šerifa birate, pa birate tužioca. I svaki od njih je nezavistan. I ovaj jedan političar, to je gubernator, ne može, već kako se zove tamo, ne može ništa šerifu, šerif sa druge strane u okviru svojih nadležnosti ne može ništa, ne može da utiče na njega, na sudiju ne može niko da utiče. E, to je ono što nama treba. Znači, ajmo da uzmemo stvari koje su dobre. Neposredna demokratija. Tako je, pa, ali mi ne možemo neposredno da izaberemo predsjednika opštine i gradonačelnika. I sada kad ja o tome pričam, o tome svi ćute. Ne vidim ja, evo, ogroman broj stvari koje opozicija iznosi na ovim zahteva. Ja tome govorim već 5-6 godina. Pa čekajte ljudi, jedna od prvih stvari je moramo promenimo izborni zakon. Pa mi glasamo za 5 ljudi u zemlji, dobijamo na desetine, stotine, hiljada nekih funkcionera, ne znamo ni ko su, ni šta su, vrše vlast, troše novac. Pa to je nešto što traje već 12 godina i niko da ga promeni. I onda Srpska napredna stranka kaže, ali to su demokrate donele. Pa šta vas sprečava da to promenite? To je loše što su demokrate donele. Ali je loše što vi 6 godina ne menjate taj zakon. A onda čujemo predsjednika Vučića, kao što smo čuli ranije predsjednika Tadića. Ima mangupa u našim redovima, ponašaju se tako i tako, nećemo dozvoliti. Pa što mu dajete ime? Što mu dajete ime na izborima? Što dozvoljavate da pod vašim imenom i prezimenom prolaze ti takvi koji ne zaslužuju i nikad ne bi dobili poverenje naroda? Ajmo tu stvar da promenimo. Tu stvar kad promenimo, već smo dobili, dali priliku običnom svetu koji ne, da izađu, da se za njih glasate. Običan čovjek koji neće da bude deo neke stranke, neće deo organizacije. Ili hoće, ali mora da stavi svoje ime na čelo te liste. Ljudi znaju za koga glasaju. A ne vi danas glasate za Tadića, Vučića, Dačića i onda oni dobiju neke glasove i onda vam oni isporuče. Vi ni ne znate šta su mi isporučili. E to su te... A u nekoj Americi imate da birate šerifa, da birate sudiju i da birate političara. Sad sam uprostio. E to je suština. Dovoljno razumljivo. Tako je. U posljednjih minuti ili dva nam je ostalo. Moramo da se dotaknemo i naše dnevne politike da bismo videli kako se vaša partija opredeljuje prema protestima koji se svake subote održavaju u Beogradu sa zahtevom da bude smenjen Aleksandar Vučić, a i prema protestu koji je juče održan u Beogradu, a protiv prihvatanja nezavisnosti Kosova i Metohije. Pa što se tiče ovih protesta, ja sam rekao upravo malo pre da najveći broj stvari koje se tamo su iznete, ja o tome govorim već 5-6 godina, o neravnopravno učešće u medijima, o ne znam, obračuna tabloidnih medija, političkih neistomišljenika, to su sve stvari o kojima ja govorim kad god imam priliku, evo sad sam ovdje kod vas rekao. Naši članovi, simpatizeri, niti smo ih branili, niti smo ih terali da idu. Ima naši koji šetaju, koji su tamo. Ja lično ne mogu tamo da se pojavim, jer ne mogu sebi da dozvolim da ako želim da se bavim ozbiljno ovim poslom, politikom, da izađem tamo i da čekam šta će neko s kamiona da kaže u moje ime. To je po meni neozbiljno. I to je jedan jedini razlog zašto se ja tamo ne pojavljujem. Druga stvar što ja mislim, oni jesu mirni, ja nemam zaista, mislim da se protesti održavaju uz te neke ekcese koje ne bi komentarisao, oni se održavaju, to zaista su pristojni, mirni, normalni ljudi, ali ja mislim da tu treba imati jasnije zahteve. Ja mislim, jedan od prvih zahteva ako želite da imate promene izbornog zakona. Pa ja, znači, to su stvari koje, a vi dođete i kažete da Aleksandar Vučić podnese ostavku jer je on autokrata, a ko je autokrata? Pa koji autokrata je podnosao ostavku? Drugo, što bi podnostavku? Ja bio na izborima na kojima ste učestvovali.
Jer dobija, što bi podnao ostavku? Pričamo o izborima. Da li su okolnosti u kojima se dešavaju izbori normalni? Pa nisu normalni. Ali smo izašli svi na te izbore pre 6 mjeseci. Ajmo da vidimo šta možda se poboljša. A ne, nećemo više da izađemo ni na jedne izbore. Pa možda i nećemo, ali ajmo da pokušamo, da razgovaramo, da dođemo do što boljih uslova. Imate dva načina da promenite vlast. Jedna je revolucijom, druga je izborima. Nema treće. Revolucija je legitiman način, ali revolucija onda uzimaš motku u ruke i ideš i rušiš vlast. Ja mislim da Srbija nema prostora za novu krv koja će se proliva među nama. Ja to mislim, možda grešim, ali to je moje mišljenje. Ja revolucije ne bih dizao, makar nikad ne došao na vlast. Ne bih dizao. Drugi način je izbori, ali naravno, ajmo da razgovaramo. Gde neće niko ni sa kim da razgovara i svako očekuje da će nešto da se promeni. Najveći broj tih zahteva koji se tamo spominja, se smatram da su oni u pravu, ali onda tu ide manipulacija, zloupotreba politički, ko će se zakači, ko neće, ko vodi protest, ko ne vodi, da li građani za politički. Ja nisam te u tome da učestvujem. Znate šta, ja imam svoj put već nekih 5-6 godina i mislim da sam više puta do sada pokazao na delima, ne na rečima, to šta mislim o kome, kako i poteze koje sam vukao na kraju krajeva Srpska napredna stranka, jedna od 5 opština u Srbiji gde nije na vlasti, nije na Novom Beogradu vlasti. A ne zato što ja sam sad odlučio da budem veliki, zato što nisam, sam razgovarao i sa njima i u tom momentu s nekim dosta je bilo koji su me napadali, jer sam smatrao da moramo da razgovaramo. Nisam mogao prihvatiti uslovljavanja tada tih ljudi koji na lokalu, ali sam ostavio prostor da i sutra ponovo razgovaram i da se ponovo ne dogovorim. Tako da te priče, a mnogi danas koji se nalaze upravo na toj strani opozicionoj, ne da su sarađivali, nego sve u 16, kad je njima bilo interes. Onda kad nije u interesu, onda ne sme niko ni da razgovara. Opet ponavljam, i to je razlog zašto nisam tamo, a ne mogu da budem protiv svog naroda i podržavam te ljude, naročito na način na koji se ponašaju, pre svega to je uglavnom civilizovan svet koji se na jedan miran način ponaša, samo mislim da treba biti jasniji sa tim zahtevima i treba razgovarati kako možete da ostvarite zahtev ako kažete neću da razgovaram sa vlašću, pa kako ćete onda da... I u poslednjoj rečenici, da li postoje neki pregovori sa nekom političkom strankom ili organizacijom za... Gdje se najavljaju izbori na proleće, mart, april. Da li vodite neke ozbiljne razgovore o kojima biste mogli da informišete našu javnost? Ne, ne, iskreno ni sa kim za sad ne razgovaramo. Prvo ne znam da će biti izbori, ne znam da ću izaći na te izbore, pošto mi je relativno nova organizacija i, kako da vam kažem, negde smo se projektovali na tu 2020. To je pitanje i tada, a u ovim okolnostima medijskim da li možemo ljudi uopšte da saznaju za nas. Znači, ne vodimo nikakve razgovore, nisam ih isključio. Koalicija, ako bih voleo da izađemo sami i da vidimo kolika nam je snaga, ali je pitanje da li ćemo imati prilike da se predstavimo ljudima. Znam, bilo je priča vezana za Demokratsku stranku u Srbiji, tako da nismo imali nikakve razgovore, ni sa jednom drugom organizacijom. Za sada smo okrenuti sebi, eto koliko imamo prilike da predstavimo taj naš program, da probamo da dođemo jednom zdravorazumnom politikom do što većeg broja ljudi, ali nisam isključio ni razgovore sa onima s kojima možemo oko elementarnih stvari da nađemo zajednički interes, što u ovom momentu nije prioritet. Hvala vam na razgovoru. Poštovani gledalci, ja bih bio srećen ako ste vi uspeli iz ovog razgovora da zaključite kakve vrednosti i kakvu politiku namerava da vodi gospodin Šapić, ukoliko nekada bude bio u prilici, i da večerašnji razgovor niste doživjeli kao gubljenje vremena, već kao priliku da se zaista obavestite iz neposrednih izvora o tome kakvu politiku može da ponudi Patriotski savez Srbije. Srpski Patriotski savez. Hvala vam i prijatno. Balkanska reč. Nova emisija na Balkan televiziji. Sa ličnostima iz javnog života govorimo o politici, ekonomiji, državnim pitanjima, prilikama na Balkanu, Evropi i u svetu. Voditelj Ostoja Simetić. Svakog utorka u 20 sati emisija Balkanska reč. Repriza sredom u 17. Balkanska reč.